taj Željko Mitrović je do juče bio u poslovnom odnosu sa Draganom Đilasom. On podržava svaku vlast. Pa, ajde. Treba ga odučiti pa od vlasti. Pa ne možete tako da radite, svako pušta ono što smatra da mu donosi profit i da mu donosi korist. I to je nacionalna televizija. I to je neko privatno vlasništvo. Mogu se složiti sa javnim servisom da ne bismo ja tako se ponašali. Ajde, nemam ništa protiv i da se dogovorimo kako možemo da uredimo taj neki javni prostor u smislu svih mogućih televizija. ODIR između ostalog dao primedbe i na N1 i Novo S. O tome ne žele da razgovaraju. E, to je problem. Znači, oni uopšte ne žele da vide kako su oni ponašaju. Uvek gledaju kako se drugi neko ponaša. I nemam ništa ni protiv toga, samo mislim da je to loše po njih. Ajte, ljudi, sedite, unormalite se, dođite, razgovarajte. Čak na neutralnim televizijama, tipa, ne znam, TV Una, onda bio je K1, TV Blitz, evo, pokušali su ljudi da naprave duel. Ja sam trebao da idem duel sa nekim od njih. Niko nije teo prihvati TV duel. Neće da dođu na TV duel. Pa sad... Dolaze na Tanjug, dolaze, ne, ano ga relativno nakurirali, znači, te ja vam sad kažem, N1 i Novo S, ja možemo reći, uporediti svedok vam je, sa Kurirom, K1, Tanjugom, zato što su oni na kablu. Ovo je na nacionalnoj frekvenciji. Ali ne znam da li razumete, stave... oni čak ni na kablovskim neće da dođu na duel. Ne žele nije, da dođu. Nije bitno toliko odziv, koliko je sama uređivačka politika vidno postavljena tako da je afirmativno prema vlasti, imate, a dehumanizacija tačno, opozicije imate glavni televizije narativ. Poput, znači, Pinka, Hepe, koje navijaju za nas, imate nijedan Novo S koji navija za njih. Nije, i tu je kraj priče. Nije problem navijanja. Nekad je i Pink navijao za Demokratsku stranku. Pitanje je, ponavljam, dehumanizacije opozicije. Pa ne slažem se da ima dehumanizacije. Ne slažem se, zato što prosto ako si ti krenuo tako agresivno, ti mene optužuješ za ubistvo ribnikaru i slično, pa šta ćeš, kako da ti odgovorim? Dobit ćeš istom merom. Pa i vi ste optuživali Sašu Jankovića da je ubio svog cimera. Ja ga i to nisam, iz usta ne, predsednika ne, je ne, to ne, insinuirano to nije, u kampanji 2017. To nije bila nikakva optužba da je on to uradio, nego vi imate vrlo onako jedan zanimljiv slučaj koji se tada dogodio, koji je na neki način pomalo i zataškan. I gde o tome, pa čekajte, ali ste vi kandidat, protiv kandidata koristite sve što vam je raspoloživo. Sve što je raspoloživo. Sve što vam je raspoloživo, to je američki sistem. Ne, to je Šešeljev sistem. Ne, to je sistem američki. Pogledajte, pratite Trumpa i Bajdena. Pa pogledajte šta se tamo dešava. Pa zato su oni u krizi, je prva kampanja koja tako izgleda. Ma nije tačno, to pogledajte u zapadnoj Evropi šta se sve koristi na izborima. Znači, ljudi, ako si krenuo na mene tako džonom, vratit ću ti duplomerom. Ali ja mislim da je to pogrešno, nemojte to da radite. Dajte u normalite se. Vi to možete da zaustavite, imate sve poluge. Ne možemo to da zaustavimo ako će on da vodi 24 časa kampanju protiv mene. Možete, zato što Aleksandar Vučić izađe i kaže ne, mi ćemo da im odgovorimo pristojno, mi smo za pristojno. I pristojno ti odgovorimo. Srbiju, pa ko je pristojno kad cipelarite opoziciju isto onako kao što vi mislite da se opozicija ponaša. Neka na svojim televizijama prvo se isto tako u normale, u normali će se i ova. Znači, ljudi, svaka akcija ima reakciju. Moćnije oružje. Pa ne, svaka akcija ima. Vi ste zaposleni državu, ovi su zaposleni. Da li imamo moćnije oružje, ne bih se... Da li imamo moćnije oružje, ne bih se složio. Mislim da su društvene... Pinkva nije moćno oružje. Mislim da su danas društvene mreže daleko, daleko moćnije oružje. Pa koliko je ljudi na društvenim mrežama? Svako istraživanje vam pokazuje da društvene mreže na politički stav utiču negde 10-20%. Naprotiv. Svaka YouTube emisija 10 puta više utiče nego bilo koja emisija. Na politički stav? Apsolutno. Apsolutno. Znači, to mogu da vam potpišem. Malo više kreativnosti. I nije nekakav problem. Slažem se, ja recimo ovo što se tiče RTS-a, iako je to besmisleno da političari raspravljaju RTS-u, jer to je ipak javni servis i meni je bio taj zahtev generalno što su oni dali sada oko RTS-a sulud, ali evo, ajde da se dogovorimo oko RTS-a. Ja bih im dao 24 časa dnevno bude na RTS-u. Ja iskreno smatram da je svako njihovo gostovanje, Ćute, onda ne znam, Parandilović i tako dalje, nama je to afirmativno, ljudi. Ja mislim da RTS greši što ih ne pušta. Ja bih više zvao, čak bih zvao bez vlasti. Dajte im sami da budu, dajte im u dnevnik, u udarnim terminima da budu. Ja navijam za to. To ja se neće tvrdim, desiti, to je sada pucanje iz prazne puše. A ne, ni pucanje, pa neće da se dogodi između ostalog zato što mi imamo zamerke strašne na radioteleviziju Srbije, koja prema nama se ponaša kako se ponaša. Užasno, ali ja molim RTS, evo i ovom putem vaše emisije, molim vas ljudi, dajte im, ako je potrebno u ovoj kampanji, 24 časa da budu. Nama to odgovara.